budete dugo zajedno i ona ode odjednom bez riječi. Kaže ti samo da je ne čekaš i da ne može više. Ode kada ti najviše treba. Ode kada je najviše želiš. I ne možeš ništa. I nemaš ništa. Gotov si. A ona? Gde je ona? Sa kim? Šta radi? Ne znaš. Možeš samo da nagađaš. Dane provodiš u krevetu, progonjen nemirima, nisi ni za šta. Vraćaš film, preispituješ se, buniš, praštaš, a nje nema pa nema. Čovjek je tako nemoćan pred ženom koja ga neće. Bedniji od najgoreg bednika, manji od najmanjeg. Može da bude ne znam šta u životu, ali pred njom ne postoji, nema ga. Nastavljaš da je zoveš, ne javlja se. Zoveš je i ljutiš se što ti se ne javlja. Zoveš je i ljutiš se na sebe što je uopšte zoveš. Sve puca u tebi, gubiš snagu, sve si nesigurniji, slabiji. Hiljade pitanja, ni jedan odgovor. Misliš da će da se vrati? Možda. Kome će da se vrati? Kome ćeš ti da se vratiš? Podredio si sve njoj, zbog nje, a ona? Kako je nepravedno sve to. Zaljubiš se, zavoliš, posvetiš, daš celog sebe, a ona ode tek tako. Samo nestane iz tvog života. Ostavi te da ležiš pored puta nemoćnog, zgaženog i ranjenog, dok svi oko tebe žive, raduju se i slave. Jecaš u suzama i moliš za milost, a niko ne obraća pažnju na tebe, ona ponajmanje. Najgore je kada spadneš na to da moliš za ljubav, kada pokušaš sve i kada ti ne preostaje ništa osim da prosiš i da se ponižavaš. Najgore je kada usisa sve ono vredno iz tebe i kada se čitava tvoja priča svede na očajničku potrebu za njom. Nema sekunde da ne misliš na nju. Nema stvari koja nije obojena njenim bojama. Nema toga što ne bi uradio za nju. Gde god da pogledaš, vidiš je, osim pored sebe u krevetu. Nije ti više jasno zašto je toliko voliš, a voliš je. Zašto je toliko želiš, a želiš je. Zašto je toliko sanjaš, a sanjaš je. Tvoja potreba postaje jača od tebe, zavistan si od njenog pogleda, dodira, stava, zavisan si od svega što te asocira na nju, zavisan si od njenih ruku, očiju, glasa, smeha i neprestano preuveličavaš sve njeno, dok sve svoje umanjuješ i smatraš ga bezvrednim. A ona kao da se hrani tvojim bolom, kao da uživa u tvojoj patnji naslađujući se. Možda i ne odlazi zauvek, možda je tu negde, samo podiže sebi cenu i uspeva joj. Ti se raspadaš, pucaš, čezneš da te samo primeti, pruži ruku i izvuče iz pakla koji je sve veći, a nje nigde. Mrziš je i voliš istovremeno, grliš je i proklinješ, pretiš joj i moliš je. Još te i ponižava,
ne uvažava kao muškarca. Sve tvoje naziva obsesijom, ludošću, kao da joj ništa tvoje nije važno i baca sve ono što si joj dao. Ograđuje se i nastavlja svojim putem, a ti se polako gasiš. Ubija te što ne možeš da je vratiš ili da je imaš bar još jednom. Znaš da je sa drugim i da nije, bit će. Znaš da je više nije stalo i pored svega što joj pružaš i što si spreman da joj daš. Znaš sve to, a bolje da ne znaš. Ko je uopšte ta žena koja ti se uvukla pod kožu, koja isisava sve iz tebe, a ne možeš da je izbaciš? Zbog koje si toliko nisko pao i postao neko drugi. Kako si to dozvolio? Šta ima ona što druge nemaju? Tačno, ima tebe. Opasna je ta ljubavna igra u kojoj jednog trenutka misliš da imaš sve, a već sljedećeg ti se raspada čitav svet. Šta god da kažeš, okreće se u njenu korist. Nema tih reči koje mogu da dopru do nje. Ogorčen si, ljubomoran, nemoćan, besan, letiš ka provali i potpuno razbijen, bez mogućnosti da se uhvatiš za bilo šta. I šta ostaje na kraju kada padnu maske? Kada se sruše sve iluzije i ostanete ti i ona, jedno naspram drugog, oči u oči? Hteo bi da je voliš i čuvaš, ali uzalud, kada njoj to ne treba. Hteo bi da joj se posvetiš, ali uzalud, kada se ona lagano izvlači i odlazi. Hteo bi da je zagrliš i privješ uz sebe, ali uzalud, kada te ona gura i kaže ti da više ne želi. Ona ima svoj film, ima svoju priču, ima svoj put. Ti si samo naseo, ti si se samo zaneo i poželeo nešto više. A ona? Šta ima ona? Šta je sa njom? Šta je uopšte htjela? Ponovo ne znaš. Možeš samo da nagađaš.